Brate. Da li planiraš da ideš na dijetu? Ja? Da. Zašto bi išao na dijetu? Ne bi, pa ime neko to napisao. Ne bi, ne planiram. Ljudi, ja samo radim kako osjećam i to je to. Znači, kaže, ako... da li planiraš ubaciti dva iz? Što je to? Dva iz duva. A, dva iz duva, iz. Znaš da nikad ne biš kontakt. Neko kaže, jel znate ko je Melstroj? Jesi čuo za tog lika? Stranac jedan. Ne. Ljudi, ima jedan streamer koji se zove Melstroj i on je jedan od najpoznatijih streamera, on je iz Rusije. I jedan od najpoznatijih streamera i puno para je zaradio preko kocke, kocka na live-ovima. I rekao je, sad kad je bilo finale Lige šampiona, rekao je ko upadne na teren u toku meča sa majicom Melstroj, kao da napišu Golden Eto, tako napišu Melstroj, dobije $300,000 od fanova. I tri fana su uspjela u toku meča da uđu sa njegovom majicom. I dao im je 900,000. Navodno dao. A brate, to je ko ja da dajem 50 eura, naprimjer, njemu to nije puno. A zamisli, brate, koliko gleda finale Lige šampiona, 2 milijarde ljudi. Kontaš, to je nerealan marketing. To sam vidio na TikToku. To je iskreno jako dobro sam napravio. Ti upadneš, neće ti ništa urade, ovi dobiju 300k. Pa brate, mislim da su ti ljudi čak možda i u nekom zatvoru, ne moram. Ja sam čuo da je krivično delo ako upadneš u sredu utakmice. Tako da ne znam. Kad je Ronaldo igrao u Bosni, ja stignem na stranu. Samo mliko, jesi se predomislio ili češ? Ma, ne. Nećeš. Važi, prijatelj.